Početak radne nedelje u Lučanima obeležila je jaka eksplozija koja je zabrinula žitelje ovog grada, a koja se dogodila u pogonu namenske industrije Milan Blagojević. Jaka je pukla, samo gdje se to dogodilo, ja ne znam, u fabrici. Pa jedno ga, nije baš bilo, čulo se većinom govor, pokolenje čulo se dosta. Radoš Milovanović, direktor hemijske industrije Milan Blagojević, kaže da se eksplozija dogodila na presi za proizvodnju dvobaznih baruta i raketnih goriva. Radnici u tom objektu su poštovali propise rada i mere bezbednosti. Daljinski su vodili proces, tako da nije bilo žrtava. Imamo jednog radnika koji ima lakše povrede na desnoj ruci i desna noga. To je zaista, i vratio se na pogon, tako da ne pričamo o nekim povredama. Radnik je srećom zadobio samo posekotine od komada stakla. Iako su nadležne inspekcije započele istražni postupak, direktor Radoš Milovanović smatra da nije u pitanju ljudski faktor, jer su ispoštovani svi bezbednosti, zahtevi i uslovi. Da je sve što se toga tiče zaista u redu i da smo mi predvidjeli da takve, da to može da se dogodi, iz tih razloga smo daljinski vodili proces. Fabrika Milan Blagojević ima 1055 zaposlenih, za koje direktor kaže da su svesni rizika svog posla. Ova brojka bi zbog izvoznih ugovora mogla da bude u narednim mesecima i još veća. Iako je posao u namenskoj industriji izuzetno rizičan i opasan, to nije smetalo da još 500 ljudi podnese zahteve i molbu da dobije šansu da radi upravo u namenskoj industriji Milan Blagojević u Lučanima. Za B92 iz Lučana, Predrag Stojković.